I ćao drugari, jedan kratak video ću da vam pokažem kako da i sa čim da u stvari kad je u pitanju nov deo, znači kad je u pitanju nov deo, metalan deo, znači ovo važi za sve vrste aluminijuma i metala, isto važi za kola ako dođete do lima recimo. Do lima nećete da gitujete, znači pre špric gita idete sa tim sprejem, on je za znači metal, za aluminijum i tako dalje, znači podloga za to, mislim nije podloga nego kao primer za to, pogotovo kažem ili najviše važi za nove delove, metalne, ali ne sad za nove delove kao što je sad krilo, uzmete novo, recimo u kopiji ono krilo, novo ne na te. Uglavnom recimo je dobro, ja to koristim recimo kad se pre ono kad sajtna se zameni recimo, pa pre gitovanja, pre onog bodija kad uradite dole, onu zaštitu. Znači pre svega toga idete sa tim sprejem, sačekate par minuta i onda možete da gitujete, da idete sa bodijem i tako dalje. U ovom slučaju mi ovdje imamo ML-a jednog novijeg, to je posljednja mislim generacija ML-a. Znači ovo je u pitanju, ovo je znači kvak, ovo je šarka i ovaj graničnik nov, znači on je ganz nov i vidite, znači on je ganz nov. On je ganz nov i sad vi šta radite? Uzmete ovaj sprej, znači uzmete ovaj sprej, to je bodijev sprej Body 960, znači on je kad se nanese onako zelenkaste boje, znači on je za recimo, sad pošto ova brava ide, to je ne brava, šarka i graničnik, one idu u boju kola, e sad, da mi ne bi ovo išli boju, vi to ne možete da prošmirlate, to si ne šmirla. Vi onda uzmete ovaj sprej i sa ovim sprejem, evo sad ću ja vam pokažem, znači uzmete ovaj sprej i promućkate malo i vidite, lepo onako sa svih strana, slobodno, nećemo on ništa biti, znači sa svih strana. Vidite kako sad izgleda, znači i to je to, sad ćemo sačekati malo se osuši i onda ćemo da farbamo, znači ovo je taj sprej, jako dobar, znači dobar je kažem kad menjate sajtne, kad mijenjate sajtne, kad treba udariti onu body zaštitu dole kao dobro je pre, znači kad se stavi nova sajtna metalna, najbolje je kažem prvo sa ovim i onda. Ili dobro je recimo kad protiv korozije, kad nešto treba da farba, da gitujete, znači možete i sa ovim sprejem prvo ošpricate i onda preko njega da gitujete i to je to. Znači to važi samo za metalne delove i aluminijumske delove. Ali opet ponavljam, ne treba da se nanosi na novo krilo, sad ganz novo, koji ide u boju, znači ono se prešmirla normalno, sa 500 na suvo ili recimo sa 800 vodenom, i onda pičite boju i to je to, ne treba taj primer. Ovo je uglavnom za, evo vidjeli ste kao što je ovaj deo, kao što su te sajtne, kao što su te neke korozice, i tako dalje, ovaj sprej vam je idealan. Eto, pa ništa, to sam eto teo ukratko, imam ovdje neko ušpricavanje ML-a. Ovo evo vidite, ajde možete da vam pokažem. Ali ima i tamo zadnji branik, ali dobro. Da vas ne bi sad nasirao, to vam već sam pokazao kako se ušpricava milion puta. To je to, nadam se da vam je ovo pomoglo, svidjelo. Ovdje obavezno subscribe na kanal, like na video i vidimo se. Kad bude opet nešto zanimljivo. Vidjet ću ako budem uspeo nešto sa spoterom da nešto izvučem, da vam pokažem kako se s njim radi, šta već. I to je to. Tako da, sve najbolje pa se vidimo. Ćao.